Zdravstvím partie Nový zavin, vyzazivač, mi komi zavěč, je bylo pročítan, Indonésia. Ajde, Indonésia. Liver. Ma bato cepo, je li sed. Ma pravi mu haos. Šakda. Pa skakač. Ba, što je bato sve, pravi mu haos. Uzmi skakače, njemu lonca, pa bozi miško, teramo dalje u zezanje. Ajde, dao sam ti figuru, ajde za neku zezanju ti neće. Uplašio se, ventičo. Ja. Pa što si se uplašio, to ne želim, pa nije zemlja, tresi je ventičo. Koji ga ja idem, pa dobro, je pobegle malo tu, zapretim nekim šahom, šta ćeš tu? Ma, ajde, D4 za po četiri, bati. Ja se utronio i... pa dao si ti figure, ne mora mi pešaka, bre. Koji groni, bre. Pa, vidi, hoćeš da pobegneš. Ma, nećeš da pešiš, bre, mora se vratiš, bre. Moram da ga vratim nazad. Na početnu poziciju. Šak, bre, damo na G4. Damo na G4, šak. Vraćaj se nazad u korito. U korito. Koji skakačem da im udavam šak. Levi, desni. Ajde, desni. Desnim da mu udavam. Da vidim šta je. Posle mogu F5, pa možda E6 mat. Pa neće, on će gume pešaka ovak G6. Zato bolje ovako, teraj ga, ba to tamo. Teraj ga. I što sad? Što sad? Možda u bunker. Ponestalo mi ideje. Pa dobro, moram da uzmem to. Ovo nisam ni mogu. Ma dam ja šeh, kon uzme damom na D4, ja uzmem on skakačem, zarobim lovca, ali neće. Šta sad igram? Šta da odigram? Moram da odigram ja onako bez vese potisa. C3, na primjer, legram C3, pa da vidim šta će ovo Indonežani da odigre. Bravo, mat, jebe ti šokaj. Šak, mat, spržio sam ga. Kakav sprnio od partije. Hvala što pratite kanal, pozdrav do sledeće partije.